Počelo sve, evo i tuče, evo i udaraca. Uletelo je više ljudi ovde sada na teren. A jedan srpski navijač kreće tamo da otme tu albansku zastavu i tuče se na klupi sa protivnicima. Dakle, počeli su neredi na tribinama, sada je sve mirnije. U ovom trenutku je sada sve mirnije.